I pozdrav svima ljudi, ja sam Aleksandar sa Azeroth YouTube kanala i dobrodošli u još jednu epizodu igre Zuba. O bože moj, znači odavno je nismo snimali, tako da ne znam šta ćemo da radimo u njoj. Radit ćemo nešto, možda kupimo nekog zubera, možda otvorimo neke kutije, vidjet ćemo šta ćemo, zato što odavno nismo bili u igri. Tako da ljudi moji, uživajte. Milorade, intro! Milorade! Nema čovjeka. Alo Milorade, gdje si kuća? Kupuješ sok? Sok kupuješ? Dobro, hajde, hajde, oprostiš ti što je sok, inače 50 euro plate. Neću sad, ali izvukao se na sok. Hajde, hajde, ja ću sam, da, hajde. Ništa ljudi, moram ja da rolam intro sam. Ovako ljudi moji, da vidimo šta nas tu čeka. Imamo otvoriti neke male kutice. One obične kutije što svako dobije dva komada. Cvaj komada, ja. Imamo u ovom kutiji ostalo od kad i kad. Šta smo dobili? Nitro Spear, opa brapu. Collector Rewards, imamo ovdje. Aha, imate ovdje kao Free Pass i Premium Pass. Imamo jedan Gold Toolbox iz Free Passa. Šta? Ja rekao Zuberno, what? Collect upon the barrel box, get your shield. Ovo je nešto novo, ja ovo ništa ne znam. Dobro, eventove, šta smo kolektali ovdje neki event, dobro. Još rewardova, activate premium pass, done. Open core crates, dobro. A, moram da se subscribe-am, neka hvala. Ljudi, moram da kažem jednu foru kod Zube. Imate ovdje da gledate reklame, kliknete ovdje, odgledate reklame, ja sam kao odgledao nešto reklama, i imate neke movie creatorove koji mogu da vam daju mnogo više gemova. Tako, aj sad odgledat ćemo u reklamu, znači samo uđete ovdje na ovaj TV free i idete watch. To ću ja da sad da kliknem pa da preskočim, da ne čekam možda bi 30 sekundi koliko traje reklama, ali dobijate besplatne gemove gledajući reklame. Few moments later. I evo. Odradili smo i dobili smo Movie Crate Box, ljudi moji. Movie Crate Box daje nam 5 gemova. Tako da, zašto ne biste odgledali ovo? Kad je besplatno. Šta imamo ovdje od items, dobili smo, ono je ključ smo dobili. Collect a pon... Barrel boxes gets your shield. Dobro. Šta imamo u shopu sad, idemo na daily, što je free. Ja obično, znači ovo što je free naravno, znate, iako imate viška golda, ja uvek uzmem barem po jedan level za svakoga što košta 50 golda, jer što da ne, brate moj. Unlock Jade, Niskif Jade skin za 1700 gemova. Pošto imamo gemova za bacanje, ja da ne otvaram kutije, najbolje lepo kupim i dobijemo i skin i završimo posao. I odmah možemo odigramo sa Jade. Jade! Šta ti je? I Jade skin. Dobro. Cool! Znači ljudi moji, gdje nam je Jade? Šta ga tu imamo? Što nismo dobili? Evo je! Sad smo mogli da kupimo malo kutija, da dobijemo za nju power upova, nadam se. Sad uzmemo. Evo da uzmemo jedan nećem legendari da dobijem zubera nekako, pa moram da igram i sa njim još. Aj, uzet ćemo ove gold crate-ove. Za Mila. Za Brusa. Dobro, daj brate, daj mi za... Vidi. Hoću za novu. Neće da, brate moj, nema veze. Emerald za 300 košta 600, value puta 2. Pa uzet ću to, neću uzeti, baje moj. Kaj već imam gemova, a duple jeftinije. Bruce, coins. Ne. Eventovi, kao nešto smo dobili, a? I kolektam ovaj drugi. Pa ja samo za ovu novu nećem dobiti.
E, čekaj, nju mogu stats da joj stavim jedan item. Ne mogu ni jedan item! Ajde, ja pravam da uđem u game. Gle sad, kad su svi level 5, a ja level 1, ima da me ubiju. Da me urniču. Pararam, daj, daram, dan. Oho! Odlično, imamo sva tri odjednom. Onda ispravljamo kako ona to puca. Aha, AOE damage. Puška, dup. I bomba, bup. To je to. A šta je ovo? Opa, dobijemo speed. Ona je na speedu. Odlično, nije to loše, brat. Nije to loše, možemo da pobegnemo. Da, da, ja ga sam trenirao takvondo, ljudi moji. Ovo, prvo smo učili jeste da trčimo, brati. Mene su mrlo rekao... Oho, šta je ovo? Ja rekao treneru, okej, okay, razumijem da trčimo, ali kad ćemo da vežbamo malo borlački veština, razumiješ? Kaže, najbitnije u tuči je da znaš da pobegneš. A i upravo je, ljudi moji. I upravo je. E, ja ću da poginem, brate. U, neću, dobro je. Dobre. Zahilao sam se skroz, imam legendary. Ovo je đavo i imam dva medkita. Što je idealno za... Za dalje gameove. Idemo ako... Zup. U, šta uradi, brate? Lomimo te poklončiće. What? Ovo samo udara. Ja ovo samo lomi poklone. Ne moram ja da udaram. Oho. Silver bomb, brapo. Davaj, davaj. Ali gdje su ljudi? Čekaj, malo mi istražimo ovdje da nam neko ne zaskoči iza leđa. To je bitno. Kao, šta ovo, grencu je neki, onaj shield, a? To, nema vezi, imamo bronzanu tanđaru sad. Imamo bronzanu tanđaru. Ti si level 4, nije fair. Ujeo te care. Ne, a level 4 nije fair, brate. Nije fair level 4. Ko je nju ubio? Jesam ja nju ubio? What? Da, ja sam nju ubio. Valjda, ne znam. Nije fair, nije fair, ti si pravi care. Menu, ne vredi ovi zuberi, brate, ako ih ne digneš na neki level. Level 1 mukica. Potražimo pomoć iz naše klana. Šta sam ja ovo sve otvorio, a? Opa, brapo. Battle Pass 22-24, oho! Ali, brate. Ja hoću... Ne, čekaj. Raids. Ajde, daj mi, molim te, za Jade. Dobre! Dobre! Konačno, mene je diskošte ova igrica, e. Joj, vidi, vidi, vidi. Ajmo bre. Leveli lete. E sad. Pošto smo i dalje slabi, mi tu mogli bi da koristimo vampira. A to što vampir hila me za damage koji nanesem. I onda u treći možemo da stavimo šta je bandage. Može i to. Equip. Da, ovdje. Walk on water, to nam ne treba. Spear. Spear attack range and velocity. Može, brapo. Level 10 ne može, ali mi smo sad level 8. Hoho! Level 8 odmah, brate moj. I kolektamo sad ovo ovdje. Šta smo dobili? Ne znam, nija. Kliknuo sam prebrzo. Dođi sad na Medan. Megdan. Dođi, dođi. Da imamo sad. Level 1. Hehehe, Milo. Đukanović. Sad ćemo mi uključimo boost. O. Dođi bre. Čekaj, polako, polako.
Lago, lago, ba sad će ja boostić, bato. Jao, ba... Šta je ovo bilo? Ho-ho! Otišu u vatru. Majke ti da otišu u vatru. Dobro. Malo ih zahilam, uzmemo tanđaru. Uzmemo medkit. Je tako? A ovo je guard bio. Hehe. Yeah, boy. Srebrno koplje. Doći, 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 doći. Brati moj, sreće, više ono pamet. Sad ćemo mi ovako. Pa imamo mi boost, bato moj. Polako, polako. Zlatna bomba. Zlatna bomba, zlatna bombica, dođi vamo. Dobra igrica, ljudi moji, skinite, probajte, možda igramo zajedno nekad i na streamu. Jesu pobjeglavi? Halo? Anybody home? Jesu ljudi je? Halo? Anybody home? Je rekao onaj villager iz Minecrafta. Oho, tu si. Gdje si, brapo? Zlatna tanđara! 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 Gdje si, maji? Bam! Zlatno koplje, imo si! Mi damo, imamo shield, brapo! I lele! Ču da poginem u vatru, bre! Sreće, pa smo brzi, brale. Eto, Victory Royale. E, dobra ova. Level 10 da je dignemo za još jedan. Koliko znači, brate, moji ovi upgrade-ovi kad je stavite da može se heala i tako to. Mamilina, brate. E to, šta imamo još? Open now, nećemo open now, nek se otvara to polako. Kolektamo rewardove. Koliko imamo ovdje? Au, pogledaj ti šta ima tu free premium pesu. New skin. Skin? Opa, trajekt, sviđa mi se, dobra je Jade, nema šta, ljudi moji. I to je to, ljudi moji, od ovog klipa, bio neki brzinski klip, ali nema veze, pitan smo igrali malo zube. Nadam se uživali kao i ja, ekstra mi se sviđa Jade. I generalno igrica je stvarno dobra, mislim da je mnogo zapostavljena, da joj treba dati malo više pažnje, tako da instalirajte i vi. I hvala vam što ste gledali, također puno hvala našim memberima na kanalu. Ukoliko želite majice, možete kupiti na azor.shop Instagram profilu za Srbiju ili u Good Game Shopu za sve ostale zemlje, link će biti dole u opisu. Zapratite me na Instagramu AzarosTV i hvala vam, ljudi moji, što ste gledali. Volim vas, vaš Azaros, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!